U školi Filip Filipović preko puta Banjičke crkve bogata je zbirka nagrada, priznanja, pehara, velikih uspeha koje su imali učenici ove škole kroz decenije postojanja. To traje, ali nešto se i potroši. Recimo, podovi u ovoj školi. Roditelji pitali, opština Voždovac čula, mi proveravamo na licu mesta. Šta je urađeno, Nebojša, u školi Filip Filipović? Da, evo jedan veliki pozdrav i ono što jeste očigledno to je da su radovi uveliko u toku i evo vidimo, predsjedno se da kada govorimo o ovoj školi s obzirom na stvari pitanja roditelja i interesovanje da se nešto uradi i stiglo se od toga da su radovi u toku. Evo da vam iskreno kažem, vi ste i sami pratili nas ove 2 godine i znate da smo u svih 15 osnovnih škola na teritoriji gradske opštine Voždovac uradili svaku patila, uradili smo jedan deo ograda i uradili smo video nadzor. Tako i u ovoj školi Filip Filipović je urađen takođe video nadzor i urađena su kupatila. Na red su došli foje i evo sami vidite da su radovi u toku. Mi smo za ove radove odvojili negde oko 3 miliona dinara i ovde će biti urađeni svi školski foje i negde u kvadraturi od nekih 800 kvadrata. Što je jako bitno u razgovoru sa izvođačima radova, svi materijali koji se koriste su ekološki potpuno ispravni i što je jako bitno domaće proizvodnje. Tako da sa svim ovim stvarima podsjećamo naše domaće proizvođače i to nam je jako bitno i nadamo se da će naša deca i njihovi roditelji biti jako zadovoljni. Mi smo i ove godine kao odgovorna opštinska vlast izdvojili negde oko 46 miliona dinara i uradit ćemo više rekonstrukcija škola. Tako ćemo u osnovnoj školi Janko Veselinović uraditi sanaciju ograde koja će koštati negde oko 5 miliona dinara. U osnovnoj školi Vasa Čarapić u Pinosovi takođe sanacija ograde i krova 2 miliona i 180 dinara. Osnovna škola Vojvoda Putnik u Ripnju sanacija ograde, vrednost radova 7 miliona dinara. Osnovna škola Dositej Obradović sanacija ograde, vrednost takođe 5 miliona dinara. Osnovna škola Jajinci istoreno zelenje u selo Rakovici imamo ogradu takođe, negde oko 3 miliona dinara i Vasa Čarapić Beli Potok, takođe sanacija krova škole i termoizolacija koja će koštati negde oko 6 miliona dinara. Tako da mi sprovodimo ovo što naš premijer i vlada Republike Srbije radi, mi smo već tu na neki, da kažem, 60-70% urađenih stvari, ne kažem da nema još dosta toga jer u naše škole nije ulagano u proteklih 20-30 godina, ali opet kažem, mi kao odgovorna opštinska vlast želimo da našim najmlađim stanovnicima posvetimo i najviše pažnje, a samim tim i njihovim roditeljima koji mogu sada da budu sigurni i spokojni jer njihova deca ići će još pristojnije škole i još obezbeđenije škole. Zato sam rekao, video nadzor pokriva sve i u razgovorima sa 12. policijskom stanicom moram da vam kažem da smo otkrili više krivičnih dela gde nam je taj video nadzor pomogao. Mi ćemo se u budućnosti truditi da našoj deci, kažemo, obezbedimo najbolje uslove za njihovo odrastanje i školovanje. Radi se o ovoj školi, ali ona nije jedina, kao što ste rekli, trenutno ima radova i u drugim školama. Sve ove škole koje sam sad nabrojao, radovi kreću sukcesivno, malte ne na 3 do 5 dana radovi kreću, tako da ćemo mi obići sve radove i normalno videti da li teku po planu i programu. To smo zajedno da to uradimo. S druge strane, jutros pitanja gledalaca, pa jedna naša gledateljka iz ovog kraja Vojvode Stepe, broj 229 do 249, kaže da je opština očistila taj deo, ali da je ostao neuređen. Da li ste upoznati? Jesam upoznat sa tim, mi smo insistirali da se taj deo očisti. Sada radimo imovinsku kartu da vidimo čija je zemlja na tom delu, pa ćemo se prema tome tako i ophoditi. Ako to bude opština Voždovac, odnosno grad Beograd, mi ćemo postupiti kao što to rade i naši gradski oci, da te urbane džepove pretvorimo u male parkiće i male poligone za decu, tako da vidjet ćemo, ako bude naša imovina, rešit ćemo to na takav način. Ako bude neka privatna imovina, onda ćemo morati da dogovaramo sa ljudima koji su vlasnici toga. Hvala vam puno. Eto, čuli smo, dakle, jedna od mnogih škola na teritoriji opštine Voždovac, gde su radovi završeni, ovde su u toku i, naravno, kao što je rekao predsjednik opštine, sukcesivno u mnogim školama i kreću radovi. Studij. Hvala mnogo. Iz škole Filip Filipović potekli su, recimo, neki od najpoznatijih naših vaterpolista. Vaterpolisti su nas obradovali prošle godine, oni su jedni od najtrofejnijih igrača, sportista u Srbiji, naravno,